pustim tu loptu da budemo nazve koliko toliko normalno da bi, njemu bilo lakše. I zbog sebe, jer stvarno sam mislila da je on okej, okay, da mogu s njom da pričam, svema nemam potrebu da su nešto mi sad nešto gledamo, jer ona koliko ja znam nema emocije prema njemu, on prema njoj nema, to je gotova priča, to je sve već završeno. Međutim, pogrešila sam. Jednostavno, smatram da se folira, smatram da tu ima mnogo toga što ona neće još uvek iznese. Smatram da još uvek voli sobu. Da. Što misliš? Pa voli ga, jednostavno vidi se, ja sam žena, ja znam kad ja nekog volim, kako se ponašam, kako ga gledam, kako pričam o njemu, kako sam u njegovoj blizini, sve to ima, ja vidim to, ja nisam to, možda on ne vidi jer on je muškarac, muškarci vi to malo drugačije gledate, ali jednostavno žena koja nema emocije se ne ponaša tako. Znači, cijela ova priča, ajde, i onaj Filip i to, ti misliš da to ništa nema veze? Ne, ja mislim da to je bila samo neka priča u prolazu. Koja je ovo, bila je, prošla je, kao da se...